money for me. Thank you. U sklopu projekta LEARN, koji je realizuje otvoreni univerzitet Subotica u okviru IPA prekograničnog programa saradnje Mađarske i Srbije u partnerstvu sa Centrom iz Kečkemeta, održana je razmena edukativnih obuka na temu socijalno preduzetništvo, a obuka je organizovana za 24 nezaposlenih lica kojima su danas svečano uručeni sertifikati. Otvoreni univerzitet u sklopu projekta LEARN, u saradnji sa našim partnerima iz Kečkemeta, ja ih zovem aktivni tražioci posla, napravio jednu seriju edukacija. Mi smo danas ovde zato što se prva od te četiri edukacije koliko nas očekuje završila prošle nedelje i ovo je jedan naš način da probamo pomognemo ovim ljudima koji su se odlučili da pokrenu svoj biznis, da im pomognemo dodanom diploma, ali jednim malim medijskim prostorom koji će dobiti, jer ipak rade nešto malo drugačije, rade nešto u skladu sa nekim novim principima i rada nacionalne službe za zapošljavanje, ali smo mi pokušali da ih motivišemo da razmišljaju i u pravcu socijalnog preduzetništva, odnosno da rade nešto i društveno odgovorno. Naravno, to je jedan dug proces, nisam siguran koliko će sve to da zaista da rezultate u prvoj fazi, ali ja mislim da ovo je jedna inicijalna grupa koja će vremenom u ovom našem gradu praviti neke nove i neke stvari na način kako to sasvim lepo funkcioniše u našoj susjednoj Mađarskoj. Pa, kažem, dosta dobre šanse vidim, kažem, pošto su i moji roditelji otvarali, tako da znam šta treba. Malo još energije i da će to da bude uspešno. Tu je zaposlen sam, nisam nikad radio u principu, znači redovno. Nego sam, eto, prijavio sam se da bi proširio vidike, da bi mogao bolje da se snađe, znači, da mogu nešto samostalno da otvorim, da bi se snašao. Ja se iskreno nadam da će da prenječe, da krenje, da rade, da će da našo da otvorim. U svakom slučaju da znači mnogo, jer svako znanje koje se nudi, pogotovo ovako besplatno i široko grupno može da koristi. Ja se nadam da će oni nastaviti sa ovakvim radovima i da će imati i nove projekte. A vas pozivam za godinu dana da dođete pa da vidite šta smo mi, prvi polaznici, napravili uopšte od svega toga. 24 ljudi je prošlo kroz ovaj trening tokom prethodnih mesec dana, prilike počeli smo u početku maja i mogu da kažem da je bilo zaista zanimljivo, da je bilo sjajnih ideja, da na osnovu tih sjajnih ideja sam siguran da će neki od polaznika napraviti ozbiljan posao i ja im želim puno i svu sreću u njihovim biznisima. Za one koji još uvek nisu 100% sigurni šta će da rade, mi smo tu na raspolaganju, Centar za razvoj karijere koji je otvoren u novembru prošle godine, je otvoren za sve koji imaju nekih dodatnih pitanja, potrebe za dodatnim sugestijama, usmeravanjima i tako dalje. Ja se nadam da ćemo i sa njima uspeti u nekom doglednom periodu da napravimo neke dobre poslovne ideje i da ćemo i njima pomoći da što je moguće pre nađu svoj posao, da se samo zaposle i ako je moguće da rade nešto što je takođe društveno korisno. I da kažem da otvorimo univerzitet iz Subotice predstavlja jednom od lidera u odnosu ne samo formalno, već i neformalno obrazovanje na teritoriju Republike Srbije, koji permanentno razvija taj danas toliko bitan koncept doživotnog učenja, jer kad i dan izađete iz obrazovnog sistema i dobijete neka formalna znanja, to nisu samo po sebi preduslovi da bi našli svoju sreću i svoju radu, odnosno lako došli do posla. Takođe, u pitanju institucija koja zaista ima divnu saradnju sa našom kućom, sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a ta saradnja u potpunosti ima za 2 godine intenzivirana, pa se tako naša, znači, subotička filijala vrlo rado odazvala pozivu otvorenog univerziteta i uključila jednim delom ovaj program koji je toliko bitan i koji
Otvoren univerzitet realizuje u saradnji sa obrazovnom institucijom, odnosno obrazovnim centrom iz Catchpointa, znači njihovim, pa da kažem i našim prekograničnim partnerima. Mi smo se uključili ovom delu projekta koji se tiče obezbeđivanja kandidata, odnosno polaznika za četiri obuka. Četiri obuke koje zapravo spadaju, koliko sam razumeo, u redovan program otvorenog, odnosno obrazovnog centra iz Catchpointa, to je znači obuka za socijalno preduzetništvo, čiji su polaznici koji su se uspešno završili upravo danas ovde s nama, ali to su još tri obuke, to su obuke za omladinskog radnika, turističkog radnika, ono na što ja poseban akcent stavim bez želje da dam do znanja da su ove tri obuke manje bitne, a to je osnovna informatička obuka za osobe s invaliditetom. Da isto moram da priznam da gotovo zadnje dve godine svi akteri na tržištu rada posebnu pažnju posvećuju onima koji danas definitivno najteže nalaze u okviru posla, to su osobe s invaliditetom. Jedan od problema u njihovom zapošljavanju je su predrasude, ali ne možemo zaista sad tele da svalimo na poslodavce i da kažemo da su samo oni krivi zbog nešto težeg zapošljavanja ljudi iz ove kategorije, već jednostavno on često ni u njihovih znanja i veština nije dovoljno da se danas, u nekom pak sasvim dugo vreme, uključuju u svoj rad i verujem da će, zahvaljujući ovim znanjima koji će dobiti kroz osnovnu informatičku obuku, uz podršku projekta, a s druge strane izbor kandidata koji će biti sa evidencije, u svakom slučaju im biti olakšan put da posle. To isto važno i za polaznike obuke kojima će danas biti uručeni sertifikati. Nema tu nekog danas univerzalnog saveta kako da se pronađe put do posla, kako da se pronađe poslodavac ili tako kadere za neki biznis. Ali u svakom slučaju sve novo što se čuje pogotovo od stručnih ljudi i naših prekograničnih kolega ne treba zaboraviti jednu stvar gde je Mađarska već dugogodišnja članica Evropske unije, gde su njihove iskustva u svakom slučaju značajna i dragocena, a dovoljno su nam blizu i dovoljno su raspoloživi da nam ta neka svoja znanja prenesu. Ono što bih iskoristio priliku kao jedna od ilustracija saradnje Nacionalne službe za zapošljavanje sa Otvorenim univerzitetom jeste i po prvi put jedan zajednički IPA projekat prekogranične saradnje. Reč je o ovogodišnjem IPA pozivu prekogranične saradnje Srbija Mađarska, gde je vodeći partner Otvoreni univerzitet. Naziv projekta je Prekogranična mreža savjetovanja u biznisu, a jedan od partnera je to po prvi put i subotička filijala Nacionalne službe za zapošljavanje. Zašto ovo je toliko bitno? I što su do sada većina projekata u okviru Nacionalne službe za zapošljavanje realizovana na centralizovanom nivou, znači na nivou našeg odeljenja za projekte. Prvi put je jednoj filijali sa teritorije Republike Srbije ukazano poverenje da pokuša sama da se uključi u međunarodni projekat u potpunosti decentralizovano i stekne ta neka toliko da nam je skupio koji će nam biti kasnije bitno kada nadam se da uskoro postanemo i zemlja kandidat, odnosno kada nam budu dostupni drugi fondovi. Da budem krajnji iskren, projekat je prošao samo taj prvi, znači tehnički deo, iskreno se nadam da će projekat biti prihvaćen. A zašto ga realizujemo zajedno i šta želimo, koje probleme želimo da rešavamo s njim? Upravo ono probleme koji je jedan od danas najtežih u Srbiji, to je nedovoljno razvoj preduzetništva. Zatim nedovoljan interes učeničke populacije za uključivanje u biznis. I ono što je zaista također veliki problem, a to je ipak neusklađenost obrazovnog sistema i tržišta rada. Očekujemo da, ukoliko projekat bude podržan od strane Evropske komisije, iako to su bude kako treba, imamo i neka tri, da tako kažem, proizvoda. Jedan će da bude trening za karijerno vođenje, koji će biti usmeren ka nastavničkoj i profesorskoj populaciji u školama. Drugi proizvod će da bude dani karijere, jedna manifestacija po radnom mestu i jednom danu treba da okupi ne samo obrazovne institucije, već treba da okupi i poslodavce. I treći proizvod će da budu neka nova znanja i veštine koje će imati informacije koje će im usmeravati ka svim onima koji su već otpočeli neku sopstvenu delatnost ili steći neku od subvencija Nacionalne službe za zapošljavanje. Zašto smo se odlučili za socijalno preduzetništvo kao jedan od četiri oblika koje smo preuzeli od naših partnera iz Mađarske? Upravo zbog toga što je taj koncept kod njih zaista lepo zaživao. Ideja socijalnog preduzetništva je da pod jedan, država ne može da rešava sve probleme. Ne može za svaku osobu, recimo, koja je neophodna nega, ne može da je obezbedi, jer jednostavno znate da državni budžet je sve manji i manji, gdje to da je.
I upravo je ta preduzetnička inicijativa, ali socijalna preduzetnička inicijativa, znači inicijativa usmjerena ka rešavanju određenih društvenih problema, ono što je u Mađarskoj jako lepo počelo da živi. Ono što smo mi pokušali ovde da radimo je da motivišemo naše sugrađane da razmišljaju u tom pravcu, da zajedničkim snagama, udruženim, rešavaju neke probleme u njihovim okruženjima. Naravno, kao što sam rekao na početku, bit će to jedan dugotrajan, mukotrpan proces, ali se iskreno nadam da ćemo već negdje u toku ove godine imati i neku socijalnu kooperativu, odnosno prvu socijalnu preduzetničku radnju firmu u Subotici. To je jedna stvar. Zašto smo se odlučili za one turističke radnike, za omladinske radnike i informatičku obuku? Jer tu je možda bio očigledniji primer naše dobre saradnje sa nacionalnim službama za zapošljavanje. Ustanovili smo da u Subotici ima jako mnogo ljudi koji su završili ove fakultete, pedagoški, učiteljski, vaspitači i tako dalje. I nažalost, ne velika većina, ali mnogo ih ima koji su bez posla. Za omladinske radnike smo pokušali da motivišemo, odnosno pokušat ćemo da motivišemo tu populaciju da se preusmere malo u tom pravcu da rade sa mladima, jer tu nam se čini da fali malo edukovanih, kreativnih i samo inicijativnih sugrađana da rade nešto kreativno, nešto dobro sa mladim ljudima u našem gradu. To je jedna tema. Druga tema su turistički radnici, odnosno radnici u turizmu, koji bi kreirali neku dodatnu ponudu. Subotica se stalno busa da smo turistički centar, Palić i tako dalje, ali vi kad dođete u Suboticu, nemate šta da radite. Ideja ovog programa je da motivišemo te ljude da pod jedan inventarišu šta je to sve što postoji u našem okruženju i da na osnovu svega toga kreiraju, pod znacima navoda, alternativnu turističku ponudu našeg grada, da sarađuju sa turističkim agencijama, da vode grupe, da organizuju određene događaje za turiste koji dolaze ovde, jer samo na taj način ćemo moći da motivišemo te ljude da ostanu malo duže od par sati, koliko trenutno prosečno provodi jedan turista u Subotici. I na kraju mislim da nema posebne potrebe da dodatno objašnjamo zbog čega smo se odlučili za informatičku obuku za osobe sa invaliditetom. Nažalost, to je jedna dosta zaboravljena grupa ljudi u našem društvu i smatramo da i na ovaj način možemo da doprinesemo da 15 ljudi prođe besplatno jednu takvu obuku. U Mađarskoj jako lepo funkcioniše i to nas između ostalog motivisalo, jako lepo funkcioniše ta online i telefonska podrška koju daju lice sa invaliditetom. Vi kad vam zovete neki call center, ne znate koja je sa druge strane, a osobe sa invaliditetom sasvim lepo mogu da se bave recimo tim poslom i mi ćemo pokušati da ih motivišemo, od jedan da ih opremimo znanjima koja će im biti neophodna da se bave jednim takvim poslom, a s druge strane da ih motivišemo da se zaposle, da pokrenu možda i svoj biznis, da naprave saradnju sa određenim firmama koje imaju potrebe za takvim uslugama i tako dalje. Iskombinovali smo dva naša trenutno tekuća projekta iLearn, o kome smo pričali u povodom kog smo ovde danas pred vama, i projekat Tackle, koji se bavi partnerskim, to je u svoj projekat izgradnje partnerskog centra za podršku malim i srednjim preduzećima i klasterima u regionu. U narednom projektu u kom je Zlatko pričao i taj projekat koji smo zajednički sada napisali, smo objedinili ta dva i to je praktično nastavak ta dva projekta u narednom periodu. Iskreno se nadam da mislim da je ideja zaista dobra i već samo interesovanje i za rad Centra za razvoj karijere i Centra za partnerstvo u malih i srednjih preduzeća u regionu nam da, da kažemo, osnovu. Ukupna subvencija je 119.000 eura, s tim da je to za obe strane. Znači, naš deo budžeta je oko 56.700, nešto. Ona, biznisić, ministarstvo, koliko ja znam, da, samo da podržimo stole, stole, si je to, da se dobro da sam sa puni, da se puni, ja da ja bih htjela da vas zahvalim i da predložim svima da uzmu stvar u svoje ruke i da slušajte. To je ono što smo sve vreme potencirali. Neće vam niko naći posao, nemojte ga čekati kod kuće. Čestitam i puno sreće. Evo ovde. I puno sreće. Potpis. Tu. Treba će, naravno.
da se svi okupite, da se svi okupite. Sačemu.